Prazno, prazno. Prazno, prazno. A malo pre sam imao dobru igru sa mojim sinčićem, nismo ništa snimali. Nema veze. Vozali smo našu brigantinu novu, ali prevelik taj broj za nas dvojicu. Ali smo se nakupili blaga i Reaper chest i 8 king chestova. I onda su nas tamo pred sam Reaper Hideout neki idioti krenuli da nas jure zato što je 15.000 Reaper chest. Hteli su da nam to, da nas ubiju, da nam to ukradu. I krenuli su da pucaju, ali ja sam rekao sinu, skači i prodavaj. Ti skači i prodavaj, a ja ću da ih zadržim. Ali oni su bili na galiji. To je malo preteran brod za nas. Gde ima još? Nema. Dori, hoćeš da pomogneš tati? Idemo opet u borbu. A, radiš domaći. Inače, šta ti je? Šta sam ja? Ne, koja pomoć ti treba? Pa da igramo. Ali ti mora se... Bolje ti. Bolje ti je taj bolje. Vidiš? Ma bolje mi je, ne mogu, ona mi je prevelik. Eno, tamo je ovaj crveni brod, to znači da je tamo bitka. Ja najviše volim moj mali slup. E, super, tamo je i oluja. Da se ja dobro opskrbim. Tu.
Aj, neću ga nadirati. Znači, koji su pačenici ti, opet ono... A nije on to... Više volim na mala ostrva da svratim. Čisto da vidim da li ima neka magična... ...kuglica. Kutija ili ono neko prase. E, to je bure. Nećemo da se petljamo sa tim burićima, nije to tek tako. Bezi prase. Mada... Prase je dosta dobra klopa. Kako ovdje ne mogu da se popnem, ne mogu. Sad će neki kostori da me smaraju. Baš morali. Ovdje nam ništa. Ima zmija. Kolika su ova prasa, iš! Tamo ima burića. Muzika nešto. Aj, kretan. Vidiš što se dobro mačuje. Nemam vremena sad za ovo. Gdje mi je moj storage crate? A to ovo svira, da, glupost. Gdje mi je brod? Isto, ostavimo ovdje. Pokupim iz burića još što ima. A nema ništa.
Sam ja? Sam ja podigao se? Ti ne gledaj. S druge strane. Da, nisam ja bio sa ostalo. To ne vredi, ništa. Ovo vredi. Ne da duše za borbu. Nisam mi ljudi misli da je ovo možda malo jezivo. Ne mogu se da se bavim Ashen Lords. Nema ni jedna magična kugla. Meni prođe event. Gle, stvarno prošao. Gde je brod? Nema. Pa onda bi možda i mogao da se pozabavim. Pop, bom. Tako je kad igraš sam. Ostro, ima dva mala ostrova. Ali to je dobro blago, ne, onako mi je prošao. I onako mi je prošao ovaj.
baš je na sredini. Kelly fight. A to mi nije, ona. Oj. Uf. Kako se desi da neki baš zeznut. Ima ih još. Gore. Kako su odbrati. Ja, prošao mi je Navy Battle. Isuse, kako su dosadna zmija. Kostori treba da budu kao opasni. Šta ja pokušavam da sakupim? Gdje je zmija? Kako da znam?
Sad će da me i kosturi, ovaj. Ne snalazim se ovako kad je... Snalazim kad ima dva ostrava. Kad je u sredini, to me toliko nervira. Ajmo ponovno. Sever. Tako. Ovo je neka dolinica dole, dobro. To je to ostrovo. Tu kao bi trebalo da je neka čistina. Recimo. Ima još. Malo zlata. Municiju sam ostavio gore. Ovo je najlakše, skelly ships, skelly, ne ships, nego skelly. To se samo boriš protiv kosturića, oni su mi onako smarači. Još volim te pomorske bitke. Ali su mi prošle. Zašto municija svetli tako jako kao da je ne znam kako blago? Gledaj ti, ostao je jedan živi sad pucao. Evo, istekla je i ovo. Još se pojavi nešto novo. Kakav smarač, treba sam da ga nađem, da ga ubijem. Još će me pogoditi. Da prodam odmah ovde ili to ne može. Možda može. E,
Eno ga neki brod. Ali veliki. Ne, nema više nijedan event. Moj kodeks je da ne napadam, sem ako me napadnu, onda ću da se branim, ako imam vremena uopšte da se bakćem. Dosadilo mi više to ranjenje. Trebao ovde preblizu da budem, da mu budem zicer. Čekaj, ovo novi event sad. To je samo oluja. Verovatno ništa, ali daj šta god. Neko je ovdje nekog potopio. Možda baš onaj tamo.
Ovdje nema ni bureta. Možete lepo ispod, ima potopljeni brod. Izgleda one mene juri. Okej, storage crate. Ja plaćam, a vidi, besplatno. Ovo što je bilo puno svega. Morsko prase.
Nema eventa. Možda mi treba da se nakupim kakvog takvog blaga, pa da svetlim, pa da privučem te kretene. A moje dece još nisu otišle na spavanje. Eno ga, bro. Spustimo, dobro. Dori, šta je s tim nosem? Kažu da je to znak da imaš to, da nemaš neprijateljske namere, ali neki svejedno. Deco, zašto vi ne spavate? A? Niste se ni otuširali kao što sam vam rekao. Evo ga, počelo je, idemo. Bitka. Ajde na spavanje, pranje zube, spavanje. Šta? Ma, hram sirena. Malo sam skrenuo sa kursa.
Stižemo polako. Su već gotovi, trebalo bi. Moram da se zakrpim. Gde? Ovde. Su živi, još su živi, su. Nisi. Ćao. E sad, ovo što su me učili na Redditu. Jer ja uvek ostanem bez blaga. Nemam puno vremena. Gde je? Jer se pojavljaju odmah drugi. Kako, ptica nije kod ptica.
Kako ja to da pokupim? Nikako. Dobro, diži. Stižu sledeće. Iš. Pa gde? Ispred nosa. Ja ga neki igrač. Nadam se da on neće sad mene. Da, to je klasičan Degen, on će mene jedan. A što mene, majmune, jedan je? Kakav zajeb, sad sam opao paniku. Sad paničim već. Kako da igra čovjek kad on... Kako možeš biti toliko govno da me napadaš dok se borim sa drugim? Znači da si najobičnije govno. I kako ti to može biti zabavno uopšte? Dobro, ja ću sad da potonem, ali zato... Eto ti. Nije meni problem da ja potonem. Nema blaga, nikako. Thanks, idiot. Thank you.
Ne, kad mi se pridruže neke ortaci, onda ću možda... I need a very, very large drink. Go wherever the wind carries you. Anything you want to tell me? Daj mi se otključilo nešto novo. For a chat, anytime. Right.
Što je visoko, ovo? To je to. Neću više da igram. Nadam se da je bilo zabavno. Ćao.